Predsednik opštine Gračanica Srđan Popović bio je u delegaciji Srba koji su juče bili na razgovoru sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i u dnevniku Radio Televizije Gračanica danas razgovaramo o toj temi. Predsedniče, recite mi kakvi su utisci pre svega. Imali smo prilike da u medijima vidimo da je i predsednik Vučić naglasio da se nalazimo trenutno u jednom nezavidnom položaju zahvaljujući potezima Prištine. Mogu bih da kažem da je ovo još jedan u nizu sastanaka koje smo imali sa predsednikom Vučićem i ono što nas ohrabruje, a to je da predsednik Vučić veoma ozbiljno shvata situaciju na terenu i da jednostavno nastavlja u kontinuitetu da brine i pomaže našem narodu na Kosovu i Metohiji. To nije samo ovih dana, mogli smo da vidimo da je u prethodnim mesecima od strane Prištine imamo mnogo jednostranih odluka koji su na neki način ugrozili naš ostanak i opstanak na ovim prostorima, ali sa druge strane naš predsednik Vučić i naša vlada vode jednu veoma odgovornu politiku prema nama koji živimo ovde na ovim prostorima i jednostavno ono što ohrabruje je da ćemo se i u budućnosti boriti za svakog pojedinca i za svaku porodicu ovde na Kosovu i Metohiji. Koliko vama znači svaka ta poseta, odnosno uopšte interesovanje predsednika za celokupnu situaciju sa kojom se suočavamo? Pa znači mnogo. Znači mnogo zato što je ta pre svega briga koju naša vlada vodi o nama ovde koji živimo na ovim prostorima i više nego potrebna. I sami znate da više od 80% plata dolazi od naše vlade i da jednostavno mi zavisimo od naše države Srbije, a sa druge strane taj osjećaj da niste sami u celoj ovoj situaciji u kojoj se trenutno nalazimo je i više nego dragocen. Imali ste priliku da vidite u koliko nekih situacija Priština pokušala da destabilizuje situaciju na prostorima Kosova i Metohije. Na neki način mi smo i navikli na sve to, a sa druge strane tim odgovornim pristupom smo i odoleli svemu tome i evo posle skoro 20 godina i dalje opstajemo na ovim prostorima. Ono što raduje je da će sigurno i u narednom periodu, odnosno u budućnosti, moći ćemo da računamo na pomoć naše vlade, da je jednostavno posvećenost rešavanju bitnih problema koje su bitne za ostanak i opstanak našeg naroda ovde na Kosovu, da se intenzivno radi i da su već neki projekti koji će poboljšati kvalitet života u svim opštinama sa srpskim stanovništvom, a i u onim mestima gde Srbi žive, da će sigurno doprineti kako opstanku, tako nadamo se i povratku našeg stanovništva. U tom smislu je i Marko Đurić, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, takođe juče imao, da kažem, poruke ohrabrenja u smislu da će još puno projekata biti na Kosovo i Metohiji vezano za Kosovo. Da, svakako. Mi smo imali niz sastanaka vezano isto i za ekonomsko osnaživanje svake opštine na Kosovu i Metohiji. Ti projekti su u procesu. Kancelarija za Kosovo i Metohiju na čelu sa Markom Đurićem i ceo njegov tim intenzivno i veoma ozbiljno rade na implementaciji svih tih projekata i već neka od rešenja možemo očekivati u narednom periodu. Dobro, eto, znamo svi kakva je situacija trenutno i da ima tih nekih poteza Prištine u ovom trenutku koji mogu dovesti do destabilizacije. Kakva je vaša poruka uopšte našim građanima? Imali smo prilike da vidimo jednostavne poteze. Isto tako imamo i prilike da vidimo određene Srbe koje žele da naruše jedinstvo ka kome svi mi težimo. Poruka našem narodu je da ne nasedamo na nikakve provokacije, da jednostavno trebamo da ostanemo strpljivi i stabilni, da jednostavno jedino tako možemo da se odupremo svemu ovome negativnom što dolazi od strane Prištine. Ono što je meni kao predsedniku opštine drago da
su naši meštani opštine Gračanica i celokupno naš narod koji živi na prostorima Kosova i Metohije veoma ozbiljno shvatili ovu situaciju i da su rešeni da ostanu i opstanu na ovim prostorima. Vi ste u svakodnevnim kontaktima i sa građanima, moglo bi da se kaže, i iz prve ruke saznajete situaciju, odnosno kako se oni doživljavaju ovu situaciju. Naš narod na Kosovu i Metohiji je veoma hrabar i veoma mudar, tako da iz godine u godinu sve bolje i bolje razume samu situaciju i sve bolje razume i poruke koje stižu od ljudi koji predstavljaju njih u politici. Jednostavno, solidarnost je to što u nekom budućem periodu isto tako je dosta bitna za naš narod, a razumljivo je sa druge strane koliko god budemo mi želi neke stvari, koliko god budemo bili u prilici da predstavimo naše probleme i potrebe na pravi način, isto tako u tolikoj meri možemo da očekujemo pomoć od našeg predsjednika i od naše vlade. Hvala vam na gostovanju u današnjem dnevniku. Hvala i vama.